Nada Topčagić ostala bez svoje omiljene crne satenske tunike koju je nosila na rođendanu Zlatana Ibrahimovića početkom oktobra u Milanu. Tunika na nesreću je izgubljena. Tunika, čizme i pantalone ne postoje više. Ceo dan sam ih tražila. Gde je ostalo, ja ne znam. Da li na onoj televiziji ili onoj, ja ne znam. Ne postoji nigde. Možda me je neko pokrao. Ili je negde ostalo u tim garderobama. Sve sam prevrnula i ništa. U čizmama sam mogla da hodam 24 sata koliko su udobne, rekla tužnim glasom Nada Topčagić.